U nastavku pričamo o novoj sezoni akademskog pozorišta Studentskog kulturnog centra. Sa mnom u studiju Milica Milenković i Miloš Obradović. Dobroveče, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Evo da krenemo, najpre toga, krenula je nova sezona. Šta je ono što je već igrano i šta nas očekuje u narednom periodu? Milice, ćete vi? Mogu, naravno. Pa evo, mi smo posle jedne onako duže pauze obnovili predstavu Laki komad, jedna od nagrađivanih predstava i jedna od predstava koje su, da kažem, malo atipične. Mi smo se odlučili za jednu vodviljsku predstavu i predstavu koja je onako naišla na lepe reakcije publike, tako da eto, evo prilike da pozovemo da publika dođe i da pogleda. Kad je predstava? Predstava je u januaru odigrana. Repertoar ćemo tačno znati za koji dan. Da, za februar, ali bit će na našoj zvaničnoj stranici, tako da eto, publika, ako je zainteresovana, može da se informiše preko naše zvanične stranice. Vi igrate u toj predstavi. Kakvu poruku predstava šalje? Pa znate kako, ono što je interesantno, odnosno nas što je zaintrigiralo, jeste to da je vrlo malo sada i na televiziji i u pozorištu nekog zdravog smeha. Odnosno, ta komedija je nekako stavljena, komediju više propagiramo ovo i kroz pozorište, a nadam se da će biti i kroz film, televiziju. Kako biste vašu ulogu opisali? Pa znate kako, eto, mi smo nekako, i sama uloga kako je napisana je na neki način i komična i tragična, ali smo je prilagodili današnjoj situaciji. Ja sam nekako lično krenula i uvek kad radim uloge krećem nekako lično, da kažem, od nekih ličnih problema. To je nešto što da neki pečat i samoj predstavi i samoj ulozi. Ali mislim da je to ono što publika i prepozna na kraju. Da smo to mi. Sa svim našim problemima i sa svim našim, da kažem, nekim bolima sa kojima se svako od nas susreće. Eto, to je ono što je u stvari bitno. Jer gluma nije preglumljivanje, nego jednostavno življenje svih onih problema koje se tiču svih nas. Malo pre ste spomenuli da je vraćena posle dužeg vremena. Koliko nije dugo igrana? Pa otprilike nekih 15 meseci, onoliko koliko sam ja na porodiljskom. U stvari, ja sam i trudna igrala predstavu, ali eto, nekih da kažemo možda... Je li to bilo naporno? Pa nije, nije. Nije. Kad volite, znate, kad volite svoj posao, onda stvarno nije. Znači i beba je igrala. Jeste. I nagradu je dobila. Eto, svaka čast. Miloše, vaša predstava u kojoj igrate nije vraćena, nego je nova zapravo. Protokol i Polanski, je li tako? Ili Polanski protokol. Polanski protokol, da. Srali smo se mi ovdje, bili u jutarnjem programu kada je bila premijera. Da, tako. Pretpostavljam da se nakon toga još neki put igrala, pa prosto kakvi su utisci i kako ste doživjeli ovu vašu ulogu Gavrila Principa? Pa ovo je zapravo prvo igranje od premijere, jer bila je pauza zbog nove godine i ostalih praznika božićnih. I zaista mislim da je publika, koliko se sećam po reakcijama, uživala i da je imala o čemu da razmišlja u predstavi, jer predstava terano razmišljanje, jer čudna je, mislim, u dobrom, jako dobrom smislu čudna. I baš mi je jako drago što sam deo tog projekta. I Aleksandar, kada me je, režiser Aleksandar Mihajlović, kada mi je dao tu ulogu, baš mi je, ono, Gavrilo Princip je jedna jako, pa, zagonetna ličnost, što bi se reklo, malo da se o njemu zna, a on je zapravo bio jedno dete, mislim, 19 godina, mislim da je to bio samo jedan od, ono, kako da se, ne znam kako da objasnim, jedan od, ono, kao i svakom čoveku koji napravi neki glup potez u svom životu, to je bio isto jedan od njegovih, to što je pucao na Ferdinanda i što je to zapravo kao pokrenulo taj Prvi svetski rat, ali jedna jako
meni draga uloga i jedna jako izazovna uloga, iznova i iznova, i jedva čekam da igram večeras i ponovo u četvrtak. Nije to jedina uloga, ovo jeste vaša druga sezona, ali imate i druge, jel' tako, uloge? Pa da, bio sam u jednom čitanju, u javnom čitanju francuske drame, Svu moju ljubav, i imao sam ulogu u Preljubnicima, ali to nije u Akademskom pozorištu, ali dosta glumca iz Akademskog pozorišta je uključeno i u taj projekat, što mislim da se vidi onda da kvalitetno radimo, jel? I tu su sad dosta predstava, imamo sad do kraja sezone. Tu su, pored Lakog komada i Polanska protokola, imamo Igru pesku, jako dobra predstava. Mislim da su sve zaista jako dobre predstave. Imamo PMSD od Momčila Rajićevića, monodrama. Šta još nisam rekao? Prosidba i medved je tu i Šok prepoznavanja. Sigurno se sve to može naći na sajtu. Da, sigurno. Ima li publike koja je zainteresovana? Prosto, verujem da vam je sala mala da primi sve one koji žele da dođu i pogledaju. Pa da, ali često igramo i, kažem, ja i volim i malu scenu, koliko volim i veliku scenu, jer ima to nekih svojih čari. Ali, naravno, uvijek je lepše kada ima više ljudi da vas gleda. Nekako to daje jaču energiju. Ovo isto daje neku drugu, kako da kažem, prisnost sa publikom. Komunikacija je bliža s njima. Pa da. Mala scena. Da, i svedenije može da se igram, realnije može da se igra, realnije mogu da se prikažu emocije nego na velikoj sceni, jer je zahtevno da se igra, treba da te čuju svi, treba sve to jasno, da se vidi svaki pokret, a onda to mora da se pojačava malo. Je li bilo onda lakše igrati sada kod vas, u vašem prostoru ili u Narodnom pozorištu, u principu? Pa znate kako, naša scena u Akademskoj je naša kuća, tako da tu smo uvek sigurno... Svoje na svom. Svoje na svom, da. Ali uvek je lepo igrati u Narodnom, naravno. Pogotovo pred punom publikom jer je bilo baš puno na premijeri. Milice, otkud vi u Akademskom pozorištu? Pa znate kako... U stvari, kad ste krenuli prvo? Ja sam krenula 2010. godine, znači u tom periodu kad sam spremala paralelno pripremni ispit za glumu i za književnost. I pošto nisam uspjela da upišem glumu, nekako mi je Akademsko ostalo kao neka produžena šansa da se bavim nečim što volim, odnosno ono što mi ispunjava. To je... Ne znam, eto, kao nekog ispunjava, ne znam, sport ili tako, evo, jednostavno, meni to nije hobi, ja ne volim da kažem da je to hobi, to je jednostavno jedan deo mene koji, gde ja uspevam, eto, da ispunim ono što možda na neki drugi način ne bih uspela. Tako da, ovo, Akademsko pozorište je stvarno jedna institucija koja, eto, možemo i da se nadovežemo, da pozovemo ljude koji jednostavno, eto, vole, odnosno žele da se pripreme, da se oprobaju u tim nekim umetničkim vodama i da jednostavno, eto, sebi istestiraju, odnosno da istestiraju svoje želje, da li bi se možda bavili profesionalno glumom. A kako može neko da postane deo vašeg, da kažem, ansambla? Mi imamo svake godine, negde sredinom oktobra, audiciju, gde mogu da se prijave svi ljudi koji smatraju da, odnosno i koji žele da budu članovi. Ako prođu, naravno, tu selekciju, onda će postati članovi našeg pozorišta. Koje su sve prednosti Akademskog pozorišta? Pretpostavljam da je to javni nastup i prosto opušteni ste nakon svega ovoga. Pa... Učenje samo, vikendom radimo radionice, pogotovo novi članovi, oni, mi stari, pošto smo već prošli to otprilike i ne toliko, ali uglavnom neki put im se i pridružimo na tim radionicama, ali novi članovi sigurno imaju uvek
vikendima te radionice na kojima imamo razne glumačke vežbe. Također preporučuje se i literatura koja treba da se čita, čak i neke koje su obavezne, naravno. Filmovi koji se gledaju, koji su klasici, iz kojih se uči i gluma i o filmu i svemu tome. Tako da dosta je korisna, lepa stvar, pored toga što glumite u predstavama, imam baš dosta tu da se radi na tome da se napreduje, da jedna osoba može da napreduje kao glumac i da se pripremi za profesionalan život glumca ako želi time da se bavi. I mislim da je ovo zaista jedna dobra podloga za tako nešto. A kako ste vi ušli u ovu priču? Pa ja sam zapravo, drugar mi je rekao bukvalno, jer nisam znao da postoje akademsko, jer iz Despotovca sam, nisam iz Niša. I otišao sam na prijemni, prošao sam i to je to. Jednostavno, pored toga što glumim, bavim se i režiranjem nekih svojih kratkometražnih filmova i svega toga. I akademsko mi je došlo bukvalno perfektno. I mnogo mi je drago i drago mi je to mesto i ti ljudi. I preporučujem svakom ko voli da dođe. Nije samo posao u pitanju. Mi smo sklopili prijateljstva, da kažem, bukvalno za ceo život. Ja sam svog kuma, venčanog kuma, našla u akademskom pozorištu. Tako da nije tu samo u pitanju, da kažem, eto, ta neka ista interesovanja, nego jednostavno smo se i povezali i na neki način smo postali kao deo jedne velike, velike porodice. Pretpostavljam da sve je timski raditi. Da. To je i najbitnije, da. Jer jednostavno, ako to na taj način ne funkcioniše, onda neće funkcionisati kasnije ni predstava, neće ni opstati predstava na kraju krajeva. Znači, jednostavno je to tako bitno da budemo taj neki timski, da negujemo taj neki timski rad. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Želim vam još puno uspeha i puno predstava. Hvala vam. Hvala puno. Idemo na jednu kratku pauzu, pa nastavljamo dalje.